Šta hoćeš? Ljubomorac, Matija. Jesam. Ljubomorasi. Volela bi ti. Ljubomorasi. Volela bi ti. Ljubomorac. Jesam. Da, gorim znojice. Sa svoj živom. A što sačeo? Zadnji budeš na žurci. Zadnji budeš, Mateja. Zadnji budeš na žurci. Traže. Zadnji. Hoće se da rečem, ne. Samo da ti kažem jednu rečenicu. Stani, jednu rečenicu. Jednu rečenicu, stani. Stani, jednu. Meni se uroš. Kažem, neću. Da ti kažem, evo vidiš. Čekaj. Od prošle godine... Ti ćeš biti moj. Šta? Mogu ti objasniti. Mogu ti objasniti. Od prošle godine. Što ti mi objašnjavaš? Zorim, znojim se. Jo, što si bijesan. Što si bijesan. Mnogo si bijesan. Mnogo. Traže. Nemaj za možda. Ja idim plesat. Že, zrali, mraže, ženo moja. Hoće sad da leče me. Aj, ja hoću, neću, ne. Kad mi ko se začiš? Ti ćeš biti moj, baj, baj. Idemo. Daj naravno pesku. Ne sam. Ne znam. Beba, ne kažem. Ajde. Slušaj. Što me tjeraš? Pa nisam ja tebe ništa napravila. A što dolaziš kod mene? Pa nisam ti ništa napravila. Čekaj, ali okej, nisi ti meni ništa napravila. Što dolaziš kod mene da se, pod jedan, milioner, pitanje za milionera, pod jedan, šta Aneli trenutno radi? Pod A, pravda se. Pod dva, krivo joj je. Što si me polio kečapom? Jeli? Zato što si došla? Jeli govro jedno? Maš tamo govnarčino jedna. Dva miliona. Maš govnarčino. Govnarčino. Maš govnarčino jedna. Krivo joj i ljubomorne, što me boli. Uroša na našu ljubav, jeli, od prošle godine, govnarčino jedan, da, jako sam zaljubila. Pod četiri. A što si govnarčino? Ne znam gde. Govnaru, govnarčino, govnarčino, što si ljubovalo, govnarčino? Jeli, što si ljubovalo, govnarčino? Što si ljubovore? Mama, pa se može poljubati. Maš tamo, nemoj me dirati, polio si me kečem. Kako malo pre smo igrali, malo pre smo bili jako pristi. Naravno, uvijek ću plesati sa tobom. Ja sam zaljubljen u tebe. Ne, nisi. Šta da se skinem? Ne, nisi. Hoće sad da lečem me. Ne, ne. A ja hoću neću, ne. Da mi ti se zadnji čas. Ti ćeš biti moj vajvas. Gori, znojim se. Za svoj život, gori se. Puls mi. Dulci, tako dulci, to su dulci. Srećni mi bili. Svači roditelji se svađaju. Gde me boli, vidaju, a ne. Traže, traže, žarište, traže. Nemoj biti tako prost. Naravno, nikad u životu. Ljubomore, bebo, uksio ljubomore, evo mama i tata se vole. Samo pustite sa urošim djelom. A što? Što si ljubomore? Jako sam ljubomore. Zgoreo sam. Čekaj da si slušao slanom vodom, molim te. Jer mi je dobro. Od prošle godine. Čekaj, vidi. Samo... Ajde, vidi. Traže. Ne, čekaj. Traže. Čekaj da ti kažem. Čarište. Traže. Čekaj da ti kažem jednu stvar. Traže. Ženo moja. Ali vidi ovo. Pusti pet dana se, samo skloni i nemoj da radiš ovu stvar. Ne, pa ovo. I vidi gde si. Zaljubila sam se, žao mi je. Žao mi je žao. Žao mi je žao. Što si nekom drugom krao. I samo pusti pet dana i vidi gde si. Čeko? Pet dana, pusti. Nemoj, pusti me. Šta pusti? Pa nemoj ovo da radiš. Nisam te dirao, nisam ti prišao, nisam te... Ko je tebe dirao? Ko je tebe dirao, pitam te? Ko je ovde sedeo? Ko te dirao? Ko je ovde sedeo? Ko te dirao? Ko je ovde sedeo? Ko te dirao? Ko je ovde sedeo? Ko je ovde sedeo? Ko te dirao? Jeli? Ja sam ti svirao. Šta ja ima sa Pančevom? Pa iste Panče... Gorim, znojim se, za svoj život borim se, rudi... Ja sedim. Sledajte drugove, smo se dogovorili.
Jesmo prijatelji, jesmo se dogovorili. Jesmo. Šta imaš protiv moje Uroševe ljubavi? Ništa, kunem ti se. Šta imaš protiv? Ništa, majke mi. Šta, ja vas podržam. Ja vas podržam. Hoćeš nas podržati? Hoću, majke mi. Hoćeš sigurno. Hoću života mi. Hoćeš sutra na pitanjima kad dođu pitanja. Evo, evo, kunem. Da smo se ljubili, hoćeš nas podržati. Hoćeš samo da me... Sigurno. Hoću, kunem ti se. A slušaj, samo nemojte da mi uopšte prilazite iz nekog osjećaja odgovornosti. Zašto? Jer on priča s tobom. Borim se za svoj život, borim se. Zludim, pitaju. A šta bi ti sad rekao tvoj dečkić? Ništa, pa da. Nemoj pustiti mene. Meni ne ljubomoriše. Aha, znači razvili ste već tamo. Ne. Samo me pusti, šta ti meni prilaziš? Prošle godine zajedno.